Marko Gačić nam je otkrio kako je uspeo da izgubi kilograme. A u pod neko dođe mi legnem u krevet, ljubio sam usne njene od 9 do 9. Izgleda da je Marko Gačić jedan od retkih pevača koji nije poklekao pod konstraktinim uticajem i nije pesmu In corpore sano pevao na nekom nastupu. Video sam one, znaš, one zajebancika, ono, to sam video, ali video sam neke fore da, znaš šta ja pratim, državni posao, i video sam da su oni nešto to, ono, kao pere ruki sad, ono, mislim, sve to fora, ono, sad da li je... Ne znam kako bi to sad prokomentarisao, iskreno, da ne uvredim nikoga. A da umetnici moraju biti zdravi, to mu je poznato. Zato je rešio da skine nekoliko kilograma, što je i pokazao ponosno na snimanju emisije Nikad nije kasno. 2,6 kg. Šalim se. Ne znam, tek sam krenuo sa tim režimom. Da, kako vam izgleda, ja mislim to 2,6, a ne 2,6 kg. Nije, daj, ne zezaj. U crnom sam. Promjena je evidentna, a evo koje komentare je dobio prethodnih dana. Da, sam smršao, je li tako? Ali dobro, tu malo sam možda iskinuo bradu i nemojte mnogo da me hvalite, ali ću prestati sa tim. Ne, krenuo sam da treniram i sad sam trenutno postim, pa posle Vaskrsa ću krenuti sa tim nekim režimom ishrane, pa vidjet ćemo rezultate kad tako. Te bolje zna, bolje nego ja. Možda je razlog i taj što ima ljubomornu ženu, koja ne voli da ga gledaju druge devojke kao što su to radile dok je imao mnogo kilograma manje. Ne, nije. Mislim, postoji doza ljubomore, ali to je nekako onako pozitivna ta ljubomora, slatka. Mada sam ja možda više u poslednje vreme ljubomoran od nje. Ma ne znam, šalim se. Postoji ta neka doza, razumeš, koja je... Sad, kako bi ti to objasnio, koja može da se onako, koja je okej. Kada kaže da je on ljubomoran, da li je razlog to što se Goga sada ponovo vratila nastupima nakon pauze zbog odgajanja dece? Ne, ne, ne. Ja sam presrećan zbog toga što ona krenula da radi i mnogo lepo radi, jer je falilo to. 5 godina je ona van scene i sad je krenula jako sa tim i tek sad treba da gazi i da snima i da se posveti karijeri. Ja sam stvarno srećan zbog toga, jer je i ona srećna zbog toga. Za razliku od nje koja radi u Srbiji, on često putuje i radi van Srbije. Uglavnom, ja radim više veselja nego klubove, a ta veselja radim leti kad ljudi koji su van Srbije dođu ovde pa prave. A zimi idem kod njih van Srbije i tamo pevam po njihovim klubovima. Tako da sam sad u tom, sad je taj neki period gdje sam najviše preko. Top, top, topčina, ja sam prava momčina. Kada prođe vikend, ko se od njih dvoje više žali na umor? Ja. Šalim se. Ma nije, nije to sad nešto naporno, znaš. Mislim, nije naporno. Svaki posao je težak, ali mene više ubije taj put nego... sam taj rad, jer druga je stvar kad ti radiš svadbu pa si ono po ceo dan, svaki dan to kad dođe leto, letnja sezona, to je ono, pa kao. A ovo, znaš, odradiš 2 bloka po sat vremena, malo jače, produžimo mi to malo uvek i... Ali kad se putuje kolima, onda dok stigneš tamo pa završiš, pa se dešava često da odmah se vraćamo nazad i onda to je samo spavanje u kolima, je to je onako malo zezuto. Onda smo stali u odbranu pevačica, koje rade isto što i oni, ali pored toga moraju da brinu i za šminku, i za frizuru, i da nose štikle. To je njima, znači ja stvarno ženama skidam kapu kako to sve postižu i izdržavaju. Goga sad je bila 4 dana u Sloveniji, svakoj čas. Čekaj, kako kad ste razdvojeni tako na dužu? Nikad se niste tako dobro razdvojali? Pa generalno ne, nismo. U stvari jesmo kad sam bio u Americi. To je onaj najduži period. Ali, pa dobro, u opisu je posla, znaš, uglavnom to dođe vikend, od petka, pa kad u ponedeljak, mada možda i to dobro, jer se još više zaželim. Topčina, ja sam prava momčina, nek se zna da te volim.